Ovo što ste upravo sada vidjeli je bio majmun u GTA petici. Sad će neko reći, ej Šone, nemoj srat da je bio majmun, eto mi nismo znali. Youtuberi, ovo nije običan majmun, ovo je Bongo majmun koji sve zna o vama. Uglavnom, o čemu se radi? Pošto vidim da svima nešto pogađa ovo ono, rekao ajde ja pošaljem, rekao da vidim hoće o meni šta pogoditi, vjerovali ili ne, znači dobio sam nevjerovatan odgovor. Pa sad ovo, pošaljem ja jel pošto iz Bosni na broj 091810703, znači Bongo Nebojša Jovanović Brčko, znači to je ono Bongo, ime, prijezme i grad odakle ste. I dobijam odgovor ovako, kaže: Bongo zna da što ne pobjeđuje u svakoj trci na GTA 5. Mislim, iako sam normalno, ja sam prorazumijes, to je sasvim logično i jebi ga. Ali, posle piše, iako je kao dijete polomio desnu ruku. Reko, šta ljudno, kaj je polomio desnu ruku? Ja, mama, tata, kaže, sine, šta je, reko je sam polomio desnu ruku, kaže, jes. I sjećam se ja tog malo kroz maglu, ali na koji način on to zna, mislim, kako je to saznao, ne znam. Imperator FX i Gibros kažu da bacaš YouTube scenu u trans, kao Franklin lopticu čopu. Pošalji budućnost. Dobro, Impe, brati, Gibros, brat, to su rekli za mene, hvala im. Ja pošaljem Bongo budućnost i sad mi stiže još nešto jače. Bongo zna da Brčko će postati epicentar YouTube zemljotresa jer Šone sprijema top projekat sa kolegom sa sceni. Više. O čemu se radi? Ovaj, znači ovoj stvari, znači ovom projektu što Bongo kaže, smo samo znali mi Mungosi. Znači samo smo mi znali, nema teoretske šanse da je znao ko drugi, razumiješ? Na koji način on to saznaje, šta je to, ja ne znam. Uglavnom, da vam kažem sad nešto veće o tom projektu. Znači, brate moj, bukvalno, projekat bi bio Impe vs Šone. Znači, ja Impe bi radili neke izazove, ovo, ono, takmičili se međusobno. I znači, ono, na primjer, sad, ko će pojesti danas više feferona. I sad snima on kod, za sebe, snimam ja za sebe. I znači takmičimo se, uglavnom takav je, to nam je bila ideja za taj projekat. Najvjerovatnije da će se i realizovati, ali o tom potom. Uglavnom, ukoliko ste i vi poslali Bongu, znači poruku ili nešto, pišite mi dole ako želite šta je vama Bongo odgovorio. Ide srce na komentar i naravno ako ste iz drugih država imate dole, znači mislim imate dole za sve ostale države brojeve telefona, tako da ono, bože moj. Ništa YouTuber, to bilo to sve što se tiče ovog klipa i veliki, veliki pozdrav od Šoneta.